počinio epizoda Turbulenci danas tu sa nama. Ja. Da. Ma. Idemo na Roadshow, lago vama. Ne li mi se Cape iz nekog razloga, nemam pojma. Ali, lakše mi igra na snima, ali eto, ne vidim se. 30, ja. Dobro. To je tier 2. A. Imaš, ajmo ga lik. Čekaj. Extra. De, da ga Evo ga. dođe. Boj je ubio prošlo dvije. Pa sad ima neko bolje da Evo na tier 2, dobro. Evo ti je ovo. Fishing. Ma ne smijem to objašnje. Bježi. Dođi vam. Ima loši sob, mnogo loši. Ne. Shit, bušt još malo. Nema fishing. Ja nemam fishing, ja ovo sve što imam. Da, ljudi, znači ja ću pozvati sa polica, napad baner. On je sad na zimu. Da, ona gleda. Ma taj nubara neka. Da, nema pojma, nema veze. Čekaj, unutra je. Imam nekak pismic. To je pola ovdje. Znam da se ovdje treba. Evo da vidiš. Ovo nije pismic. Ne. Si meni našao piše. Samo jedan bio. Nije li neki imao fishing 100%? Ajde gore vamo, da ništa mi prilicu. Znači vidio ovaj tekstura komu da lica. A to ti je kad snimaš sam. Treba sponsor. Ajde dođi vam da pokažem na video kako si znao. Mada vjerujem da si znao. Nije gore onaj kao... Bude kod dole skačeš. Ima neki tajni prolaz. Pa znam. Ako je gore na vecu. Nije to je sam. Bacio si mislim, ili ću bacio ili ono mora se država. Ove dve. Nije ubacio sajt. Ja ne znam. Imaš tu double tier 1, možda dobiješ više. Ovo je tier 2. Da. Vrele mi stvari. Imaš diamond jedan. Ko taj super? Ajde. Ček samo malo da se rasporedi. Put mi ne treba. Idi odmah lijevo sad jer gore tamo ima još tier 5. Šta si otvori ovo? Čekaj da radim. Pa... Alo. Ja vidim lika ima par. Ajde stani ovdje. Ja ne mogu, ti se stvarno vidio. Ti si stvarno double tier 1. Nemoj. Čekaj me još ovaj. Evo dajmo ti ovo meni, sad ti ovo ovako ću.
I ostani tu na. A daj mi ti. Dođi vamo. Ja ne budem. Boj, mama. Vidim te teži to ne. Škola, pa ti ima, maš. Ne, već kada. Majde, li, vići da je Fast and Furious, brate. Brzi žest. A zna se ko je brz? Da. Ma da. Sipa. Mi dobro. Ez, hakeru, vuk, zbuba. Dva dijamanta. Haker je pao. Na. Čuvaj me dok kratim Diamond Sword. Tebi ću ja jedan. Ne, nešto se jako. Ili go. Ne drži. Idemo. Aha. O, ja sam ovo. Ne, ja sam ovo. Ja imam 2 srca, ja ne mogu. Dobro, dajte nešto. Moj mene je ključ. Samo bježi ono, ovo smo od ovog hakera. A ja sam je ključ. Gdje si to? Dođi vam. Pazi, ma bježi. Sad ti imam malo. Pola srca, brate. Oh my god, imaš takav gepu nešto. Ne se. Evo, deadmatch. Naš vid. Znači, ljudi, izvinite za loš komentar, jer eto, nismo imali teme. Htjeli smo da snimamo na brzinu, tako da. Znači, postite video po kanal, bit će u deskripciji. Ne snima redovno zato što ima loše FPS, ali eto, makar se trudi. Ali uskoro mi stiže nova grafika. Šta bi uključio? Ništa. Ja mogu da craftam još jedan FPS. I da, Imaš? podržite ga dislike-ovima i šalim se. Imaš još jedan FPS. Ne FPS, like Diamond. Iron. Nemam, samo potrošio sam 2 dijamanta. Imao je ovaj lik, ovaj haker, jedan diamond, pa je treba meni. Kako ovaj lik stekao, da vidimo. Ajde da pričutađemo ovamo na South server, fajtamo jer nas koliko imam 12 FPS. Kako ćemo kad će da počne gromovi? Ne. Gdje je ovaj lik? Gledaj se kad kuće tu. Tim, bro. Ja ću kao na tebe sam. A što nećeš ti? Pa ne. Što nećeš? Pa nemoj biti taka, pa nemoj. Pušti ja me, nemoj trovaj ga. Šalim se. Šta ima ovdje? Ajde da jedan pa da gepamo idemo. Jel imaš Stone Sword? Uzmi Stone Sword. Imam Iron. Evo te. No ja ću da uzmem ovo da budemo isto stekovani. Daj mi jedan gepo. I odmah gepamo i preći. A izađi mi se. Ma ne, nemoj. Dođi vam. Aj, geplaj samo Sword i Fishing. A nema je 50. Ne. Ja se ponavljam, šta da stavim ovdje? Ajde. 3, 2, 1. Go, good luck. GG. 7,5. Jesam, nutra. 17. A dobro, šta ćeš ti se 20 FPS? Nakratko naš strijela, imat ćemo preko stek. Ok, znači to je bilo to za ovu epizodu. Ja se nadam da ste uživali, znači posjetite njegov kanal, bit će u deskripciji, tako da znači posjetite ga i
Imaš što? Reci za kraj. Pozdrav!